Dva tima đaka Pirotske tehničke škole sa dve različite ideje na regionalnom sajmu učeničkih kompanija. Predstavljen je portal majstorski.net, ali i Cycle Print, ideja učenika koju oslikava i uređaj Filamentor. Proizvod koji od recikliranih flaša pravi filament za 3D štampače. Filament je skup i u sklopu škole smo dobili 3D štampače i onda smo odlučili da pravimo sami svoj filament. Ideja je zajedno sa deponijom da u stvari reciklirane flaše dobijamo i da ljudi recikliraju što više. Mi smo napravili platformu koja pruža mogućnost majstorima da reklamiraju svoje usluge. Sve je teže da se nađe kvalitetan majstor i da bismo brzo došli u majstora i da bismo, jel tako, znali ko je dobar, budući da na sajtu imamo recenzije i onda možemo da vidimo koliko kvalitetan rad vrši, tako da je to neka ideja bila da se olakša taj deo pronalaska kvalitetnog majstora. Znači im prilika da predstave ideje, ali i da ih razmene sa vršnjacima iz drugih gradova. Specifičnost ovog takmičenja je da se kombinuju znanje iz više predmeta. U ovom slučaju programiranje, web programiranje, baza podataka, elektronsko poslovanje, poslovne komunikacije, preduzetništvo. I imajući sve to znanje, oni svoj proizvod realizuju i plasiraju na tržište. A sve će im to kasnije koristiti i prilikom zapošljavanja u svakom slučaju. Da ideje zažive i kasnije, jedna od prilika je upravo ovo takmičenje. Ovo nije prvi put da ekipe tehničke škole učestvuju na sajmu učeničkih kompanija. Takmičenje realizuje organizacija Dostignuća mladih. Godinama unazad odavde dolaze pobednici, odavde dolaze i oni koji se dodatno plasiraju, zato što je kvalitet učeničkih kompanija u ovom regionu zaista izuzetan. Direktan plasman za učešće na nacionalnom takmičenju obezbedile su tri ekipe iz regiona, ali se očekuje izbor dodatnih za ovaj nivo sajma. Tome se nadaju i timovi tehničke škole, čije su ekipe i minulih godina bile i na nacionalnom takmičenju. Na regionalnom je ove godine učestvovalo više od 30 timova srednjih škola iz 11 gradova iz ovog dela Srbije.